I ove godine Udruženje žena Izvor iz Berkasova u saradnji sa Kulturno-obrazovnim centrom ŠID organizovalo je manifestaciju Lipe Berkasova u znak sećanja na Damjanku Čizmić. Ova manifestacija, kao što joj i samo ime kaže, tradicionalno se organizuje u junu kada lipe cvetaju i najintenzivnije mirišu i kada se njihov miris sa Lipovače širi po celom Berkasovu. Već šestu godinu za redom, posle smrti pesnikinje, njeni prijatelji i pesnici iz šidske opštine sastaju se čitajući svoje stihove i evocirajući uspomene na dane kad su se družili sa Damjankom Čizmić. Bila je osobena žena, ali je bila jako velike duše i veliki humanista. Svakom je, kogod je zatražio pomoć, izašla u susret i pomogla mu koliko god je mogla, iako je zadnjih godina bila teško bolesna i živela u socijalne pomoći, ali je svima pomagala. Niko nije, kogod se obratio, nije ostao da nije dobio nešto od nje za uzvrat. Ranije su dolazili dok je ona bila živa i pesnici sa strane, njeni prijatelji, a sad smo sve sveli na šidsku opštinu i na našu književnu zajednicu. Prijateljice iz Udruženja žena Izvor nisu zaboravile svoju Damjanku, njena dobra dela i sve ono lepo što su zajedno proživele. Ovo je već šesta godina kako organizujemo Lipe Berkasova, nekada sa kulturnim centrom, nekada smo i same, uglavnom u saradnji sa mesnom zajednicom, ali mi smo njoj obećali da ćemo to održavati, organizovati svake godine. Prvi vikend u junu. Mnogo nam znači, jer to je podsjećanje na jednu ženu koja je stvarno, stvarno pružala mnogo svima. Posebno deci u školi, uopšte u selu. Bila je vedrog duha i povodila sve za sobom. Decu je najviše okupljala. Tako. Pomagala je mnogo mnogima. Za vreme rata imala je njih dvojicu, trojicu koju je ona izdržavala, koja je izdržavala. Imala je neke dve ili tri porodice sa Kosova. Oni su deca bili mali i odstudirali već. Bili su u Beogradu, dolazili su svako leto ovde. Ona je svako leto ovde provodila sa svojim drugovima, pesnicima. To je uvijek bilo puno dvorište, bilo jako lepo. Pored šidskih pesnika koji su govorili svoje stihove u programu su učestvovala i deca iz Dečijeg folklornog ansambla Srpsko-kulturno-umetničkog društva Sveti Sava pod umetničkim rukovodstvom Branislava Nikolića i pevačka grupa. O budućim nastupima mladih u organizaciji Kulturno-obrazovnog centra nešto više rekao je Srđan Malešović, direktor ove ustanove. Lipe Berkasova su posvećene Damjanki Čizmić. I kroz organizaciju Lipa Berkasova mi se svake godine podsjetimo na lik i delo, slobodno možemo reći, jednog od naših velikana, naše srpske književnosti. Rekao sam srpske, zato što je ona ostavila dubok trag i u srpskoj i u evropskoj književnosti. Ovo je prilika i da Kulturno-obrazovni centar pokaže malo s čime sve raspolaže, da deca koja vežbaju ovde na seriji tih priredbi, a jedna je danas ovde, se i uvežbaju i da steknu rutinu za neke dalje nastupe, a isto tako i da stanovnici naše sela uživaju. Rekao sam to već jedan put, ove godine ćemo obići 14 naših sela i želimo neki način i ta sela da razdrmamo, da vidimo, da dobijemo povratnu informaciju da li su ljudi zainteresovani za to, a po svemu sudeći po odzivu publike jesu, tako da bi to onda radili svih narednih godina, tako da obiđemo sva naša sela. Da bi celo veče bilo bogatije i raznovrsnije, svoj doprinos su dali i članovi Narodnog orkestra pod upravom Darka Galonje i vokalna solistkinja Jelena Malić.